svima i dobrodošli u naš novi video. Danas ću raditi neki video o moj mali poni sa Jenny. Hello. I da, ona ima koliko godina imaš? 4. Ona ima 4 godine. I ona će sa mnom poni igrati i da. Počinje. A, već je noć, vrijeme za spavanje. A, vi imate šansu, vi tamo dobro spavate. Bože. Da, umjesto ja spavim u krevet. Ja sam ovdje glavna. Evo nas. Excuse me. Rainbow Blitz. Rainbow Blitz. Rainbow Blitz. Šta? Šta? Beži. Zašto? Beži, ovo su moje djeca. A da kažem ti, da ću ja da spavam. Ti možeš ideš gore na komodu spavati. A, da. I lepše. Evo me, ođe princeze spavaju. Luna! A gdje ćeš ti ođe? Paš. Ođe samo princeze spavaju. To je normalno. Spavaju. Dođi, ođi se za prce. Okej, vam će. Twilight. Twilight! Evo me. A gdje ćete svi ođi, ođi se. Evo svi. Okej, evo. Evo svi gore spavamo. Hajde. Okej, hajmo prvo svi da... Strali! Možda nam spavaš? Ne, mislim da da ješ. I sada da džeče spavam! I strali, strali, spavam! Bogi! Gdje? Do. Ne! A, gdje će dola? A ti? Rainbow Dash, Rainbow Dash! A ti? Ja ti gore spavam. Okej. Ne, mene se vas sam ođe! Ako treba sam nam da spavam! Halo! Sam ja. Aj ti spavaj kod nje. Okej. A ja ću se nam gdje. Gdje ti imam njih? Ja idem gore. Ljudi. Ne smiješ da nas. Ovo nije na bijeba. Ona nije na bijeba. A gdje će ti si ovdje? Pazi! Lakonu? Ede, prvo svi legate, pa onda ćemo kaljamo svima lakonu. Ako vi dolo čujete. Okej. Laku noć! Da! Laku noć! Kukuriku! Udan! Hajde još malo ćemo spavati. Halo! Peppa, plače. Okej. Šta? Mi gore, pobudim gore. Može. Radimo ljudi.
piły może. A idę. Idę na to, Zajaro, straszny film! Jej! Ali bebe, ne smiju ovo da gledaju. Ne, zato se ne stavi. Evo. Bebe stavi, pošto ja ne smiju da gledaju strašno. Evo ga te, veseli smo. Hajde. Hajde, ostali poni. Kako strašan film. Samo strašni film. Spali na pod. Au! Au! Pa je ovo? Sad ću svi da ubijem. Monstrum! Bibi, beži ti. Beži, ti si glup. Sad će se pojavi da nekog ubije. Što to radimo? Sad će se pojavi za minut. Bezmi. Bi za vas za malo zubije. Ja sam ga se nalutila. Bi za vas svoje sačele. I pa što smo gledali na film prije, bilo isti. Sad je baš došao. Još svijete nas ubije! Šta ćemo radimo? Milo, ubijem pa... Ne možemo! Na put! I on će umre. Ne. Što se slušao? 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 Moram da vidim gore! Reni ti ljubavi! Umrla je! Ubio je! Dođe, da ga ubijemo, nisam uspjela. Ne! Umrla. Diša li kucao je srce? Ne. Moram da ga ubijemo. Znaš se da je žena? Što ćemo radimo? On neće pa bude plasa. Morat ćemo! Neka je tu. Hajde, hajde zovemo i da kažemo sinu. Ljudi, ubili su Rarity! Pobila. Tiko, beži, ovo je buka. Znam. Znam. Mnogo znam. Idem gore. Rarity, to živa. Neko se srce ne diše. Šta ćemo radimo? Idite dole, zovite nekog. Ne
Ej! Ubiła jej princezu! Moja sestra! Sestro, są żywa. Pokucę jej serce. Co radimy? To jest mój brat. Ja czuję. Samo ja czuję. Ostatnio i bój. Rarity! Nie! Moja sestra była najjaśsza. Sada je mrtva. Kako da ju živimo? Hvala, reći ostalima. Dođi! A sam ga druga jaka princeza. Ubili su princezu Celestiju. Princezu Celestiju! Ne! To je ružno čudovište. Šta to uradio? Je li to bonbon? Svija može da nas ubije. Ko u film? Je li to bonbon? Pa ja se plašim. Pa ja! Mamo, pa prepnemo niži. Oj, ne možemo. Hajde ti dole, reci svima da nekog zovu. Hajde ti zovu. Ne! Ubili su i Twilight! Sada još jedna princeza ustala i to je Twilight! Nijedna, mislim Luna! Ne, Twilight! Twilight! Svija će da ubiju, ko u film. Hajde, ja sam jedina princeza. Hajde, da zovemo svi. Ubili su Svija. Ovo se ne bije. Hajde, ovdje se da. Monstrum dolazi. Dođi! Evo sad ću da ti dam ja mlijeko. I ja sebi drugo. A ne, sve se neće pojaviti. I one su mrtve. Evo vam mlijeko. Da. Čuvaj se sve. Trebalo je da i čuvam, izvini. U redu je. Ali nije u redu. Nisi ti krije. No ko? Ali monstrum je krije. A vi ostali, pazite se, dvije bebe su mrtve. Ali svi oni gore su mrtvi. Bože. Čemu je radimo? To je krajna. Pa ko radi? Kao ja. Onda nema niko da se. Dobro je ja da idem. Zašto si mi ubio dedu? Stoj. Pa stoj! Opet je na sto! Stoj, gdje je on? Beži! Ubio mi je dedu! Dođite, krije se, umitove dedu, počuvaj! Vidite, oni gore su mrtvi! Dvije bebe su mrtve! Nismo živi. Čekaj, što mi tamo živi? Pazite se vi tamo! Pazite se! Mama, ne znam. Šta ću mi sad? Čekaj. Pa se neće neko moj nađe. U koju sobu? Tamo gore.
Ok, idem. To bebe što mrtvo nisu jeliči.